Evo me na Volgi, da vidite ljudi moji koja je ovo reka. Stvarno je, vodotok je fenomenalna, na sve strane su neki rukavci, moćna, ogromna reka. Idem polako ka Volgogradu, evo je gde god stanem, nađem drugare. Sad smo se družili ovde. I polako odoh ka Volgogradu. Kogod čuje gde sam bio, samo vrtaj glavom i oči im cakle. A i meni smešno, više mi dosadno i da pričam, pa skraćujem. Izbacim cele zemlje. Evo vidite kakvi su ruski putevi, fenomenalni. Sve vreme danas vozim pored Volge.